Ne bi. Zašto? Zato što ne bi imao gde da realizujem prihode. Pa može da bude da otvoriš neku malu fabriku ili nešto. To bi bilo u dobit. Naravno, pokrenuo bi privatni biznis tipa, ne znam, neku privatnu školu ili tako nešto za edukaciju omladine. Zašto? Pa zato što je trenutno sistem edukacije ovde veoma, veoma na niskom nivou. I, da. Koji i zašto? Pa, šta da kažem, nešto da se zaradi, da radiš pošteno, a ne ovi biznisi što su većina, to nisu pravi biznisi, to je spekulacija i tako. Stvorio bi neki plastenik, nešto bi radio. Ne znam šta drugo da kažem. Uslova nema gde da se plasira. Ne znam drugo šta da kažem. Jedino samo transport. Ovih što drže linije, Beograd, kako što inače drugo. Ja bih stvorio moj biznis samo kad bi funkcionio sao zakon. Pa trgovina, normalno. Trgovina, na primjer, prodavnice voća ili povrća, ali ne mogu, nemam pare i ne mogu ništa pokrenuti. Kad bi bilo dovoljno para, verovatno bi se odlučio za proizvodnju, odnosno za poljoprivredu. Proizvodnja hrane će, to je biznis budućnosti, što u otvorenom, što u zatvorenom. Na to mislim, na ove plastenike i to.